moram biti objektivan u oceni i reći da nas niko, apsolutno niko nije skoro ovako doveo u podređen položaj, natjerao da se ovoliko branimo kao danas. Ja ipak čestitam igračima Rada na prolazu u četvrtfinale Kupa Srbije. Možda je ovo i neka, da kažemo, neki revanš za neke prethodne rezultate gde smo zaista izuzetno dobro igrali, a nismo imali te takmičarski tonus. Danas su momci nisu pokazali ni najmanji deo onoga kvaliteta igre koji nas je krasio do sadašnjem delu prvenstva, ali su pokazali ogromnu, ogromnu želju da se bore za svaku loptu i da se, hajde da kažem, dosta kvalitetno i odbrane u pojedinim situacijama kada je Novi Pazar napada u talasima nošen fantastičnom podrškom publike koja je zaista ovde više nego 12. igrač u Novome Pazaru. Ono što sam pre utakmice obećao, što smo ostali dužni protiv OFK Beograda našim navijačima, to smo ispunili. Šteta što to nije rezultiralo i plasmanom u sledeće kolo, ali jedna je izuzetno kvalitetna ekipa će nastaviti dalje takmičenje i njihov dalji uspeh će biti još veći uspeh ove naše igre. Hteo bih samo da se zahvalim svim našim navijačima i posebno onima koji slave nastupajući praznik, da mi je žao što smo samo mogli da im za praznik podelimo jednu dobru igru, što nismo mogli da im podelimo i plasman.